Većina ljudi koristi beli luk u kuvandžu kao osnovu za ukus sosova, pečenja i prženih jela koja uživaju tokom dana. Ali ako je to jedini način na koji ga konzumirate, propuštate duboku priliku. To je zato što kada konzumirate beli luk noću, posebno prespavanja, njegova bioaktivna jedinjenja deluju sa noćnim ritmovima vašeg tela na potpuno drugačiji i često terapeutski iscelitelski način. Isti češanč belog luka, koji daje ukus vašem ručku, preuzima ulogu duboke sistemske podrške nakon mraka ove večeri. Откритšu 10 moćnih, naučno potkrepljenih koristi unošenja belog luka uveče, koristi koje idu daleko, izvan ukusa u domen metaboličke popravke, jačanja imunog sistema i цхелийske obnove, od kojih se većina skoro nikada ne pominje. Prekinimo uobičajeni obrazac. Ovo nije razgovor o belom luku kao kulinarskom sastojku. Ovo je lekcija o хроноут-nutriciji i nauci o tome kako vreme unosa utiče na uticaj hrane na vaše telo. Kada noću konzumirate beli luk, usklađujete njegova moćna sumporna jedinjenja, poput alinu sa prirodnim noćnim procesima vašeg organizma. Sporije varenje omogućava postepenije apsorbovanje vrhunacu секреции хормона rasta i aktivnosti popravke цхелижа, pромenu u budnosti imunog sistema i prirodni pad krvnog pritiska. Ne jedete samo beli luk, već ga strateški koristite. Ostanite sa mnom do samog kraja. Iako su sve 10 koristi značajne, korist broj 1 objašnjava zašto je ova praksa jedinstveno moćna za svakoga ko ima preko 50 godina. Pretvaranje jedne jednostavne navike u potencijalni temelj otpornog starenja. Prvo, razumejmo zašto. Zašto vreme ima tako veliku razliku? Vaše telo ne funkcioniše konstantnom brzinom. Ima cirkadijalni ritam koji upravlja svakim organom noću. I tokom spavanja dešavaju se nekoliko ključnih promena. Varenje usporava, omogućavajući da se jedinjenja obrađuju promišljenije. Procesi obnove i protivzapaljenski procesi organizma se pojačavaju. Nivo šećera u krvi bi trebalo da se stabilizuje za obnavljajući odmor, a imunni sistem sprovodi većinu svog nadzora i čišćenja. Konzumiranje belog luka uveče u suštini obezbeđuje sirovine i signale koje ovi noćni procesi mogu najefikasnije da iskoriste. Ovi sastojci deluju dublje, duže i sinergističkije nego tokom užurbane metaboličke aktivnosti tokom dana. Kratka pauza. 99% vas koji gledate niste pretplaćeni. Ako učite nešto novo, molimo vas da pomognete ovom kanalu da raste. Naš cilj je 50.000 pretplatnika ovog meseca. Vaša pretplata i лайк su najbolji način da nas podržite. Hvala vam. Sada dolazimo do prednosti broj 10. Prednost broj 10. Ще poboljšava noćno varenje i sprečava jutarnje naduvanje. Beli luk стимулише производнju digestivnih enzima i ima blage karminativne osobine, što znači da pomaže u izbacivanju gasova tokom dana. Ovaj efekat se može izgubiti u prisustvu druge hrane. Noću. Mala količina pomaže da se последния obrok u danu potpuni i obradi, smanjujući verovatnoću nakupljanja gasova od fermentacije i onog teškog osjećaja naduvenosti pri buđenju. Ona nežno priprema probavni trakt za glatkiju jutarnju rutinu. Kako koristiti? Pola do jednog malog čenova, blago zdrobljenog, da biste ga aktivirali i uvrstili u svoju večernju trpezu. Избегавайте uzimanje na potpuno prazan stomak, neposredno prespavanja, jer može biti pređako za neke. Korist 9 podržava prirodnu noćnu детоксикацiju džetre. Vaša džetra je vaš glavni organ za detoksikaciju i mnogi njeni enzimski putevi, te posebno faza 2 detoksikacije, veoma su aktivni tokom spavanja. Beli luk je bogat sumporom i sadrži jedinjenja koja deluju kao substrati i aktivatori upravo tih enzima. Obezbeđivanjem ovih jedinjenja uveče u suštini napajate jetru u njenom noćnom dubokom čišćenju, podržavajući njenu sposobnost da neutrališe i pripremi toksine za eliminaciju, što dovodi do osjećaja lakoće i jasnoće u jutru.
Користо сам помаже у стабилизации нивоа шечера у крви током ночи. Ночни скокови или падови нивоа шечера у крви су тиха претња, доприносячи инсулинској резистенцiji, оштечен нерава и упали. Показано е да бели лук побоljšava инсулинску осетливост и умерено регулише ниво глукозе у крви. Конзумирање са вечером може помочи у ублажавању било какво гликемиског утицаја вечере, промовишучи равномернију, стабилнију криву шечера у крви током ночи. Ово je posebno vredno nakon 50. godine, jer se metabolička fleksibilnost smanjuje. Sada prelazimo sa osnovne podrške na koristi koje se direktno bave bolovima, uključenošću i habanđem koje donosi starenđe. Korist broj 7 smanjuje sistemsku upalu dok odmarate. Hronична блага упала je основни uzrok mnogih problema povezanih sa starenđem, od ukočenosti zglobova do magle u glavi. Sulfurni sastojci belog luka, kao što su alicin i disulfid, imaju jak protivopalni efekat. Noću, kada su prirodno niži nivoji sopstvenog protivopalnog kortizola u telu, a proces oporavka je na vrhuncu, beli luk može da pomogne u smirivanju ove protivopalne pozadinske buke, podržavajući oporavak zglobova, tkiva i nerava, što često dovodi do smanjenja jutarnje ukočenosti i nelagodnosti. Korist broj 6 podržava oporavak kardiovaskularnog sistema tokom spavanja. I vaše srce i cirkulacioni sistem dobijaju relativni odmor noću, pri čemu srčana frekvencija i krvni pritisak obično opadaju. Beli luk podržava ovu fazu oporavka. On postiče proizvodnju azotnog oksida, molekula kođe opušta i širi krvne sudove, poboljšavajući cirkulaciju. Takođe, ima blagi antipoteletski efekat, pomažući da krv teče glatko. Ova nežna noćna podrška za zdravlje krvnih sudova 1 je od razloga zašto mnogi tradicionalni sistemi koriste beli luk uveče. On pomaže srcu da se odmori, ne samo da radi, već i da deluje tokom noćnog perioda. Uticaj belog luka se proteže i na odbranu vašeg tela i unutrašnji ekosistem. Korist broj 5 poboljšava noćnu aktivnost imunog sistema. Vaš imunni sistem ne spava. On koristi mirne sate za kritične zadatke kao što su proizvodnja imunih ćeliža, ta obrada informacija iz dnevnih izložavanđa i sprovođenja popravki. Beli luk ima dobro dokumentovana imunomodulatorna svojstva. Može da poboljša aktivnost imunih ćeliža kao što su makrofagi i limfociti. Uzimanđe uveče obezbeđuje jedinđenja koja vaš imunni sistem može da iskoristi tokom svog najproduktivnijeg perioda, čineći vašu noćnu patrolu bezbednosti potencijalno efikasnijom. Korist broj 4 je poboljšanje ravnoteže crevnih bakterija, mikrobiom. Beli luk deluje kao prebiotik. Sadrži vlaknakođa hrane korisne crevne bakterije, kao što su laktobacili. Istovremeno, njegova antimikrobna svojstva mogu pomoći u kontroli manje poželjenih bakterija noću, dok vaš crevni mikrobiom prolazi kroz sopstvene procese restrukturiranja i fermentacije. Obezbeđivanje ovog selektivnog goriva podržava zdraviju ravnotežu, što se može manifestovati smanjenim naduvom, a poboljšanom konzistencijom stolice i baljom, ukupnom funkcijom crevno-jetrine ose. Sada istražujemo iznenađujuće veze koje većina ljudi nikada ne uspostavlja. Treća korist podržava obnavljanje nerva i perifernu cirkulaciju. Sposobnost belog luka da poboljša mikrocirkulaciju, protok krvi u najmanje krvne sudove je ključna za zdravlje nerva. Nervima je potrebno konstantno snabdevanje kiseonikom i hranljivim materijama. Loša cirkulacija može dovesti do simptoma kao što su hladne ruke i stopala, trnjenje ili utrnulost. Podstičući Božji protok krvi tokom noći, beli luk obezbeđuje ishranu potrebnu za održavanje i obnavljanje nerva, što ga čini vrednom i jednostavnom podrškom za zdravlje perifernih nerva. Korist broj 2 pomaže u smanjenju zadržavanja vode uslijed upale. Otok zglobova, od naduven lice u žutru ili uporno naduven stomak mogu biti znaci zadržavanja tečnosti uslijed upale.
Бели лук поддържава функцию бубрега и има природна диуретска свойства, не тако што грубо испира минерале, веќе сманџенџем основно купала кој узрокuje цуренџе течности од кива. Многи ljudi примечуju сманџенџе благеоточености и осеќај лакшек. Манџена дувенок, станџакада доследно користе бели лук увече. Коначно долазимо до најдубле свеобухватне користи. Корист број 1 поддржава системску поправку чхелиџа и антиоксидативну одбрану. Санџе крајња радионица за поправку. Тоа е време када ваше тело обавља веćину свог чхелиског одржавања, поправке ДНК и синтезе протеина. Сулфур у белом луку ниже само компонента укуса. Он е граđевни блок. Ваше тjelо користи сумпор за производњу глутатиона, едног од својих најмочнијих главног антиоксиданса, и за синтезу единџења неопходних за структуру и обнову ткива. Обезбеđивањем биорасположивих единџења, сумпора ночу, ви испоручуете сировине за овај критичен посао обнове. Затоа е ова корист увечхана за старие особе. Како старемо, наша ендогена производња единџења, као што е глутатион опада, а процеси поправки постају манџа ефикасни. Лук користчен ночу постаje директна нутритивна поддршка самом мотору дуговечности и отпорности. Како безбедно и ефикасно користити лук ночу е најбољи метод. Користите пола до едног малок ченова свежек лука, згњечите га или ситно исецкајте и оставите да устои 5 до 10 минута како би се формирал ализин. Затим ga умешајте у малу количину хране, као што е кашичица јогурта, меда или као део лаганог прелива за малу вечерњу салату. Гутанџе, малог парчича са водом е такоđe опција ако ga можете поднети. Е фреквенција 2 до 4 пута неделјно е доволна. Више не е боле и може довести до иритације. Избегавајте велике дозе. Конзумирање сировог чешњева на потпуно празен стомак, непосредно преспавање може изазвати горушицу, као и свакодневна употреба без пауза. Важно упозоренџе. Не осважајте ову навику ако имате активне чиреве на желуцу, тешко герб или узимате јаке лекове за разреđивање крви на рецепт као што е варфарин, без консултација со својим лекаром. Природно не значи без јаких биолошких ефеката или потенцијалних интеракција. Ако вас фасцинира моќ користченџа, едноставне целовите хране на прави начин и у право време како бисте дубоко и интелигентно поддржали своје здравје, онда вас позивам да останете на овом каналу. Претплатите се за више сазнанџа, која спајају традиционалну мудрост со современим разумевањем. Ваш ред е дали сте икада пробали да користите бели лук, посебно ночу? Дали сте приметили неке ефекти? Напишите да или поделите своје искуство у коментарима испод. Ваша прича помаже другима да науче, јер на потука оптималном здрављу не е битно само што едете. Трансформативна моќ често лежи у разумевању када тој едете. Та мудрост може претворити кухински основ у ночни ритуал за дубоко благостанџе.